Nastavljamo naše ovo jutro, nova tema pred nama. Srpski neprijatelji kreću u brutalnu kampanju protiv predsednika i njegovog okruženja. Uz šefa države na udaru su i članovi njegove najuže porodice, premijer Miloš Vučević, potpredsednik vlade Siniša Mali, direktor BIA Vladimir Orlić i predsednica Narodne skupštine Ana Brnabić. Tim povodom naša gošća ovoga jutra je potpredsednica Narodne skupštine Marina Raguš, a imat ćemo uključenje i Radoslava Milojičića Kena za neki par minuta. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, premda za mene je već dobar dan i bolje vas našla. Hvala na pozivu. I vi rano ustajete. Tako je. E pa lepo, neko da nam se pridrži bakar oko ustajanja. To mi je navika iz starih novinarskih dana. E, bravo. Pogotovo jutarnji program. Da. To jeste tačno. Meni se svi čude, ali kad dosta čuđenja, da krenemo mi od ovog što jeste ta zlokobna vest. Videli smo pretnje tih klanova. Da li je moguće da je taj Zvicer šef samom sebi, da nijedna služba ne može da ga locira, da otvoreno preti, da se vidi direktna sprega njegova i bivšeg režima u Crnoj Gori, a i policije naročito, i da, eto, dan danas ta pretnja, dok je on na slobodi, možemo reći, lebdi nad nama. Pa tačno tako. Ukoliko se sećate, a podsjetiću i naše i vaše gledalce, predsednik Republike Aleksandar Vučić bio je šef tima koji se zapravo obračunao sa beogradskom filijalom kavačkog klana, na čijem čelu je Radoje Zvicer. Setite se hapšenje klana Belivuka Miljkovića. I ne treba da vas podsjećam da posle jedne informacije, jedne prepiske sa Sky aplikacije, koja je jedna prijateljska zemlja preko Europola prosledila nama, zapravo postalo je jasno da je glavna meta narkokartelima predsednik Republike Aleksandar Vučić. Čini se da ti narkokarteli i te kriminalne grupe imaju i svoje političko i medijsko krilo kod nas. Videli smo da je tu bilo, maltene, njih u raznim medijima izražena im je podrška. Gotovo je bilo kukljeve nad njihovim hapšenjem. Tako je, i vi znate da upravo ti karteli ne mogu da funkcionišu bez izvanredne podrške kako određenih političara, tako određenih ljudi u pravosudnim organima. Moram da pomenem, s obzirom da Zvicer dosta dugo izbegava ruku pravde, da su tu umešane i strane službe i predsednik Republike je više puta, kada je bilo reči o tome, skretao pažnju o kakvom klanu se zapravo radi. Ja neretko pratim, recimo, medije u regionu i u poslednje vreme crnogorske medije. Znate da je tamo državni tužilac Katnić. U Katniću u pritvoru, da su sada počele polako ali sigurno da se odmotavaju te veze i da neretko u njihovim novinama i na njihovim portalima, na njihovim TV emisijama imate prilike danas da slušate i čitate brutalne i monstruozne Sky prepiske, kako su ljudi otimani, kako je nastala ta sprega, kako su markirali one osobe koje im smetaju i na kraju se došlo do toga da je zapravo najveća pretnja i najveća smetnja tom klanu, odnosno Zviceru, niko drugi nego Aleksandar Vučić. I odatle sve te pretnje, dakle, pretnje upućene predsedniku države, upućene članovima njegove porodice, najbližem okruženju kada je reč o poslu. Dakle, već sam pomenula u najavi, tu je Miloš Vučević, Siniša Mali, Vladimir Orlić. Faktički najbliži saradnici predsednika Vučića. E da. I sad, kad sve to pogledamo i ako gledamo, tu su strane službe u tu kampanju uključene, dakle, kriminalni klanovi, znači, naši neprijatelji u regionu. Vidimo i danas natpise, dok je Zvicer na slobodi, Vučić nije bezbedan. Tako je. Zato što imali ste prilike na Skype prepiskama zapravo da pratite plan kako je zapravo, ko je jedini vlastan i ko jedino ima realnu moć, kako oni kažu, da obali Vučića, citiram bukvalno Sky prepisku. I to Zvicer priča sa svojim zapravo saučesnicima u tom kriminalnom klanu. I onda nedugo zatim vi zapravo vidite da kao daljinskim upravljačem određeni mediji, kako kod nas, tako i u regionu, zapravo krenu određenu kampanju. Dakle, vi danas možete samo da pratite Skype prepisku i vama je sve jasno. Zašto strane službe?
Mislim da je odgovor u tome kako politiku Srbija vodi. Vi ste imali prilike da vidite čak i poslanike iz britanskog parlamenta koji govore o tome da poseta Xi Jinpinga Srbiji je dobro zapamćena. I da će se Srbiji osvetiti. I da je rezolucija osveta za taj tako čin. Je, i da to neće biti kraj. Ja sad samo da vas podsjetim na nekoliko geopolitičkih momenata. Imali ste prijem takozvanog Kosova u Savet Evrope, imali ste rezoluciju o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, gde je predsednik Republike zapravo pomerio sve institucionalne ljude, otišao u skupštinu i borio se za interese Srbije i srpskog naroda. Vrlo brzo posle toga je rekao da velike sile to nikada neće oprostiti i one nikada ne praštaju. To ide tako daleko da vidimo sada razne vrste reakcija na, nakon usvajanja te rezolucije o genocidnosti celog srpskog naroda. Preti se hapšenjem Srba zbog negiranja genocida. Pa ne samo njih, nego bilo koga ko negira taj takozvani genocid. Evo ovaj Suljagić, kako piše Informer, kaže trgovac leševima koji je svog oca prebacio tamo u taj memorialni centar, koji, a poginuo je 92. Neverovatne stvari se dešavaju na relaciji Zagreb, deo te bošnjačke elite, Sarajevo, Podgorica, Priština. Sve to iz jednog centra. Kao što vidite, neko bukvalno pritisne određeno dugmence i sve te instalacije se podignu. Onda to povežite sa određenim organizacijama ovde kod nas. Povežite sa određenim festivalom koji treba da se desi baš na Vidovdan. U politici nema slučajnosti, kao što znate. Vi ste dugo u novinarstvu, pamtimo 90. godine. I ono što je jako... Sve se može predvideti kao zakonomernost neka. Tako je, zato što veliki greškama i moćni imaju jednu karakteristiku, a to je upravo ta oholost. Oni čak i ne menjaju modus operandi. Smeta samostalna politika države Srbije, smeta Aleksandar Vučić kao najjača politička figura, ne samo u Srbiji, nego u regionu. Vidite da opozicija ne može da ga pobedi, jer nema politički program, osim koncept koji je davno osmišljen. Da vas podsjetim, uoči otvaranja spomenika Stefanu Nemanji, setite se, tada su iz određenih državnih organa upozoravali predsjednika Vučića da mu je život u opasnosti baš prilikom otvaranja spomenika. I tada su zapravo vrlo brzo pali određeni klanovi i počelo da se radi detaljno na toj istrazi, koja je sezala ne samo do regiona, nego upravo do velikih stranih službi, velikih sila koje imaju ovde određene interese. Oni finansiraju nevladine organizacije, političke stranke, čak i kriminalne klanove. Imaju svoje proksije, oni nedirektno. I to je davno osmišljena priča. Oni imaju svoje proksije preko različitih fondacija koji finansiraju određene opet nevladine organizacije koje rade u njihovom interesu. I opet sve uz pomoć medija koji to prate. Pa ne možete bez medije. Čuli smo taj platni spisak je poduži. Tačno. Zato što vi kada treba da ostvarite određeni interes, zna se kako to ide. I ovo što sam malo pre počela da pričam. Dakle, taj proces je odavno počeo. Radi se o dobro osmišljenoj kampanji rušenja predsjednika Vučića, s obzirom da izborima i političkim programom rezultatima ne mogu. Znači, znate i sami, svedoci ste dehumanizacije, pa je onda krenulo sa kriminalizacijom. Tu nikoga nisu ostavili na miru. Od rođenog brata, Andreja Vučića, do sina Danila, ćerke Milice, čak i najmlađe dete Vukana su uvukli u tu monstruoznu konstrukciju. A sve to da bi taj rezultat koji je Zvicer skovao, da li sa 40.000 navijača ili već sa drugim filijalama Kavačkog klana, da bi taj rezultat zapravo bio sasvim očekivan, daleko bilo da se likvidira predsednik Republike Srbije. Jer ne mogu da ga pobede. Ne mogu da uruše samostalnu politiku. Problem u bezidejnosti. Nismo uveli sankcije Ruskoj federaciji. Sarađujemo sa Narodnom republikom Kinom. Mi nismo ni pro-ruski, ni pro-kineski, ni pro-zapadni. Mi smo pro-srpski. To smeta. I to je ono. To smeta. Evo da sve to ogolimo do kraja. Da. Uključujemo i narodnog poslanika Radoslava Milojičića, Kenu. Čujete naš razgovor sa
vašu koleginicu Marinu Mraguš, a vas moramo da pitamo, vidimo da je krenuo cirkus Novi Colorado, da ga tako nazovemo, oko formiranja vlasti u jednoj opštini, to je Stari Grad. Ko će koga pozvati na telefon, ko se kome javlja, ko će s kim u koaliciju, da li Bastać zove Lazovića i Lazović Bastaća, šta bi bilo da su osvojili vlast u Srbiji? Pa to bi bilo mrtvih za funkcije i za mesta u vlasti. Svega pozdrav za moju koleginicu Marinu, pozdrav za vas u studiju i za te vaše gledalce. Pa to je ono, to je sled događaja kako funkcioniše njihova koalicija za propast Srbije. Vidimo da nemaju plan, vidimo da nemaju ideju, vidimo da nemaju viziju. Nismo mogli da čujemo ni u predizbornoj kampanji šta će oni uraditi. Čuli smo samo plan rušenja svega onoga što je predsednik Vučić izgradio poslednjih 12 godina u Srbiji i kukala na majka ako se oni dočepaju čak i jedne mesne zajednice. Njima je interes samo fotelja i njima je potreban jedan mali bastion kako bi preko tog bastiona ne poboljšali komunalnu infrastrukturu, ne poboljšali životni standard građana gde će oni rukovoditi, ovom prilikom pričamo o Starom Gradu, već kako bi se dočepali fotelje preko koje će rušiti predsednika Vučića. Oni se ne pitaju ništa, oni nemaju nikakav plan i viziju, oni dobijaju komande iz raznih centara moći van naše države koje žele da sruše predsednika Vučića. Ja sam rekao i kod vas u studiju da sam ponosan na bitke koje je predsednik Vučić dobio, pre svega u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, drugo zato što u Savetu Evrope Kosovo nije ušlo, nije primljen u Savet Evrope, ali sam u istoj rečenici rekao da sam zabrinut za predsednika Vučića. Drago mi je jer je on postao lider slobodnog sveta. Aleksandar Vučić je nesumnjivo ne lider Srbije, već lider slobodnog sveta i zabrinut sam i za njegovu bezbednost jer sam siguran da određeni centri moći to njemu neće da oproste. Tako da što se tiče formiranja koalicije na Starom Gradu, tu vidimo još jednu bezidejnost i maltretiranje od strane Dragana Đilasa ostalih političkih aktera. Oni nisu zreli da rukovode ni jednom mesnom zajednicom, a kamoli lokalnom samupravom, tako se ne pregovara sa koalicijnim partnerima, ali ja nisam tu da bi njih iz opozicije učio. Oni znaju sve najbolje i samo neka su oni nama živi i zdravi. Pratimo i evropsko prvenstvo u fudbalu. Vidimo tamo udruživanje raznih, eto, ajde kažem, kako bih rekao, razne braće po oružju, Šiptara i Hrvata, vezivanje zastava, pevanje Srbi, Čivčanone, vređenje čitavog srpskog naroda, na što UEFA ne reaguje. Nažalost, politizacija sporta dostigla je do neviđenih, možemo reći, visina, neslučajnih visina. To neki kod nas podržavaju, evo. Unapred se raduju, kažu, porazu srpske reprezentacije, kao što su navijali u finalu za Nemačku protiv košarkaške reprezentacije Srbije. Pa to što su navijali za Nemačku protiv Srbije u košarkaškoj utakmici, to je meni nepojmljivo, ali to što su navijali da Nemačka, naš narod i njihov narod i njihovu decu, a ne samo našu decu, osude da budemo genocidan narod, to zaista ne treba da se, to ne treba da se oprosti. Mislim da je Srbiji potrebna kudi kamo bolja opozicija. Ja sam cijelog života u fudbalu i otac, deda, cijela moja porodica smo se aktivno i profesionalno bavili fudbalom i pratim naravno koliko to obaveze dozvoljavaju. I zaista mi je neverovatno da postoje mediji koji žele sada da ubace crv sumnje između kapitena, selektora i ostalih stvari. Na našoj reprezentaciji želim puno sreće i puno uspeha. Ja zaista dok sam bio pripadnik opozicije, meni je bila čast da navijam za svoju državu i uvijek sam znao granicu gde prestaje politikanstvo, počinje naša država. Nažalost, ovi danas strani plaćenici iz opozicije tu granicu nemaju i gledaju da sve iskoriste, čak i poraz neke naše reprezentacije da bi kritikovali predsednika Vučića. Njima ne odgovara ni najbolji košarkaš današnjice Jokić zato što podržava predsednika Vučića. Njima smeta sve što je srpsko. Napali su Jokića zato što je prihvatio da igra za Srbiju, kažu da govorio ga Vučić. I sad ga vređaju besomučno. Tako je, oni imaju plan da svakog dana N1 i Novo S urušavaju tri institucije sa najvećim poverenjem naših građana u te institucije. To su naša crkva, naša vojska i naš predsednik. Siguran sam da će se Srbija odbraniti. I još jedno moram da kažem da, pored svih
građevinskih radova, infrastrukturnih povećanja plata, povećanja penzija, za mene lično i veliki broj ljudi s kojima razgovaram, najveća stvar koju je predsednik Vučić uradio, a to je da je Srbiji i Srbima vratio ponos i dostojanstvo. Ostali televiziju, uključujemo Marinu. Evo da se još... Mnogo je ludila koje smo čuli na našoj političkoj sceni. Evo, nestala je negde, u paramparčet se razbila taj savez, kako kažu, savez protiv nasilja, Srbija protiv nasilja, za nasilje. Raspalo se to na fonu priče o izlasku ili bojkotu izbora. A sad se sprema, kažu, vidite, izgleda o... Mediji izgleda uređuju taj deo političke scene ili su politička policija za taj deo političke scene, pa čujemo, sprema se front za odbranu Srbije. Rio Tinto. Znači, nema više... To je sledeća tema, kao i prošli put. Sećate se da je predsednik Vučić govorio o tome da je jedna od najvećih njegovih političkih grešaka bio što je popustio kada je reč o Rio Tintu. Naprosto to je čovjek koji sluša svoje saradnike, pritisak je bio veliki, a da je bilo potpuno jasno da su umešale određene strane službe i Srbija je izgubila izvanrednu poziciju da zaista ostvari velike prihode od iskopavanja Rio Tinta. Nema više Viole Fon Kramon, ko će ih podržati? Ono što mi je jako važno jeste da se u sledećih nekoliko meseci, verujem da će ovo biti vruće političko leto, možda još napetija politička jesen, prati priča oko Rio Tinta. Da posetimo vaše gledalce. Rio Tinto dolazi u Srbiju u prethodnoj vlasti, dakle, između, tako je, pre 2012. godine. U samom zakonu Rio Tintu se daje mogućnost istraživanja i eksploatacije. Dakle, to je sve već definisano pre nego što je, kako oni kažu, Vučić došao na vlast. Rio Tinto je otkupio zemlju od ljudi. Dakle, niko tim ljudima nije... Ništa oteo. Tako je. Rio Tinto sada izlazi sa analizom o proceni uticaja na životnu sredinu. Ali ta priča je bila rešena u momentima kada, kao što znate, ni jedna od tih zelenih organizacija ili nevladinih organizacija nije digla reč. Tada je Rio Tinto dobio mogućnost i da istražuje i da eksploatiše bez procene uticaja na životnu sredinu. Menjali su zakone, menjali su sve što treba. Pa što je sada? Je li sad to nova tema? Dakle, bila je Srbija protiv nasilja. Zato i kažem, pratite. Jer ta zapravo obavešteno geopolitička kampanja se nastavlja. Meta je na prvo mesto Aleksandar Vučić, nažalost njegova porodica i njegovi najbliži saradnici. Pazite koji su to ljudi. Šef BIA, Vladimir Orlić, predsednica Skupštine, Ana Brnabić, potpredsednik vlade i ministar finansija, Siniša Mali. Dakle, to su svi oni ljudi koji su takođe uz kabinet predsednika Republike učestvovali u ovim geopolitičkim događajima, lobirajući za interese Srbije. Šta je važno ovde da apostrofiramo? Tokom zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, zamislite vi rezoluciju o nekom genocidu koja je prošla tako da nije imala konsenzus, gde se zapravo po prvi put videlo ovo što Kena kaže malo pre, da Aleksandar Vučić postaje zapravo pronosnik te slobodarske ideje među drugim zemljama. Podjednako kao što se dešavalo za Savet Evrope ili kako se lobiralo za Expo 2027 i opet dolazimo do one suštine. Srbija danas, pod upravom Aleksandra Vučića, se meri po bruto domaćem proizvodu, po niskom deficitu, po niskom javnom dugu, po poboljšanju životnog standarda i po tom kvantnom skoku koji bi trebalo da se desi sa Expom 27. godine, već sa Mađarskom i sa Rumunijom. Ona je već prevazišla zemlje u regionu. Da. To smeta. Hoću pogotovo gospodina Sarapu da podsjetim, 90-ih smo to pratili, i on i ja. Znate, kada se procenilo da bivša Jugoslavija može da prednjači u ovom delu sveta, desili su se građanski ratovi. Mi smo bili vraćeni u srednji vek, da iskoristim tu metaforu. Mi smo tada već bili viđeni kao članica Evropske ekonomske zajednice.
Mi smo ispunili sve standarde koji su tada predviđali to članstvo. Ko je najviše postradao? Narod koji je najjači u regionu, srpski narod. I kao što vidite, finalizaciju tog procesa. Neretko mi pitamo kad smo u susretima sa stranim delegacijama ili zvaničnicima. Molim vas, odgovorite nam samo na jedno pitanje. Šta je vama interes za Zapadni Balkan? Da li je to mir i stabilnost koji zagovara predsednik Vučić i vidite kako vrlo mudro državnički izbegava svaku provokaciju, a onoliko ih je, pogotovo od ovog malog Kurtija koga drže veliki, ili je vama u interesu da Zapadni Balkan gori? Zato što politički potezi koje vi provodite, podrška koje dajete, primjer radi Kurtiju ili političkom Sarajevu, manje više slično, ne korespondiraju sa onim zašto se vi deklarativno zalažete. Evo, tome jeste suština priče. I zato, verujte, želim da apostrofiram vrlo opasnu fazu. Mi smo sada ušli u jedan geopolitički iracionalni, kako to vole da kažu, momentum, koji je najopasniji. Ko nije za nas, taj je neprijatelj. Očekuje se da se svako deklariše na koje strani. Srbija to neće. Upravo zbog bremena 90. godina i zbog toga što Srbija zna šta znače nametnuti ratovi ili šta znači posljedica jednog od najvažnijih zločina o kojima se retko priča, kao što je zločin protiv mira. I upravo zbog toga mi jesmo vojno neutralni, ali jačamo vojsku. Upravo zato što imamo svest ko se sve nalazi oko nas i kakvi su procesi u toku. I upravo zbog toga mi idemo onom linijom da pratimo i ispunjavamo i borimo se za interes isključivo srpskog naroda. To će biti jako teško, jer u Evropi, u svetu, uglavnom su ratni narativi. Znate, kad neko pokrene ratnu industriju, koja je jedna od najmoćnijih industrija, ostvaruje ogromne prihode, kad taj voz krene, onda kreću lobisti, onda se postavljaju ljudi koji su faktički ratni huškači, onda imate celokupnu ratnu mašineriju koja krene i u toj iracionalnosti argumenti se gube. Dakle, za Srbiju će biti vrlo teško da iz tog geopolitičkog mulja u kojem smo svi zaglavljeni, da naš brod izađe sa najmanje pukotina kako bismo prebrodili ova geopolitička trvenja. A da vam kažem, svet nikada bliži ambisu, jer se zaboravlja da ratuju nuklearne sile. Nastaje novi međunarodni poredak, opet kao 99. kad smo videli kako izgleda taj unipolarni svet sa velikom batinom. Nas je 78 dana. Gađale su nas najjače zapadne zemlje. To je nezabeleženo u političkoj istoriji. Malu zemlju koja nije imala mogućnost da se brani, pogodila je NATO alijansa bez ikakvih pravnih osnova. To je bila poruka za svaku sledeću zemlju. Ukoliko se drzne da ima svoju samostalnu politiku, a zamislite, Aleksandar Vučić se drzne da kaže liderima u regionu, nemojte da nam stranci upravljaju životom i budućnošću. To je opaka rečenica koja je mnoge lidere pre njega u istoriji koštala glave. Ali ti lideri trče za strancima, za rukavi, hvataju jure, nude im se. Zato što imaju pouku, imaju sliku NATO agresije nad Srbijom. Pa dozvolite, Sarapa, Rusiji je tada bila jasno da su oni sledeći. Mi smo bili sami i ja na tome sve vreme insistiram. Mi nismo imali ni jednog saveznika, mi smo imali samo sebe. Rusija je tada na kolenima. Rusijom upravljaju oligarsi. Ali je Rusija tada shvatila da je ona sledeća. Kao što Kina sada shvata da je ona sledeća. Čuli ste pre izvesnog vremena da kinesko rukovodstvo govori o provokacijama da se zapravo uđe u oružani sukob i da se proširi front. Mi imamo rat u Gazi, Izraela protiv Hamasa, koji takođe može da se prelije. A ovde imate čoveka koji je na geopolitičkoj globalnoj sceni, kao što je naš predsednik Vučić, pokazao da je lider zaista slobodnog sveta. Koji se zalaže isključivo za mir. Ali imamo i u regionu Zukana Eleza koji preti raznim sukobima, proterivanjem Srba iz Bosne na traktorima. Imamo ovog profesora Gruhonjića koji kuka nad smanjenim donacijama zapadnih fondacija, raznim nevladinim organizacijama i medijima kod nas.
A imamo i ovaj front za odbranu Srbije koji se sprema, kako danas kaže dnevni list danas. Kako vi to vidite? Kako vidite, gospodine Milojičiću? Pa znate šta, nestabilnost je na svakom koraku i meni izgleda da su mnogi lideri izgubili pamet, lideri u svetu, i nadam se da će se dozvati pameti. Mi imamo sreću da imamo ozbiljnog, odgovornog čoveka na čelu Srbije i čoveka koji je i posle one sramne rezolucije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija pružio ruku pomirenja svima, nije nastavio da potpiruje vatru i pokazao da je jedini državnik u regionu. Ono što je simptomatično, da je za sve uspehe koje je predsednik Vučić postigao najbitnija politička stabilnost. I Srbija je zemlja koja ima političku stabilnost. Vidimo da politička nestabilnost vlada i u Sjedinjenim državama, da politička nestabilnost vlada i u Nemačkoj, da je Scholz potučen do kolene na ovim izborima za Evropski parlament. Vidimo da je Macron raspisao nove izbore u Francuskoj, tako da je veoma važno da mi ostanemo politički stabilni, a garante političke stabilnosti je predsednik Vučić, i on je jedini čovek koji brod koji se zove Srbija može da drži u mirnoj luci u ovim turbulentnim vremenima. Naravno da je veliki uticaj i ljudi u regionu, vidimo napade na Srbiju, i čekajte ljudi, pa eklatantan primer je da grupa građana u Čačku dobija 50.000 evra. Ne 5, nego 50.000 evra iz inostranstva. Da Stalma Nojlovića finansira Rockefeller fondacija, da doktora Milića u Nišu finansira CIA. To su sve spavači. Pitanje koliko ih je u Srbiji, kojeg određena služba, bez obzira da li je to CIA, da li se to radi preko Rockefeller fondacije, izvodi kao onog zeca iz šešira i kaže sada nam je potrebna nestabilnost u Srbiji, potreban nam je rat, potreban nam je haos. I siguran sam da je predsednik Vučić faktor stabilnosti na Balkanu. A kako komentarišete to što je tema litijuma sada top tema za taj deo javnosti, da tako kažemo, i taj front za odbranu Srbije, kako ga oni nazivaju, se formira? Nema to veze sa litijumom, odmah ću da vam kažem, to ima veze sa predsednikom Vučićem. Ja sam 2018. bio opozicioni poslanik, gospođe Marijene, vi to znate. Da, su oni na vlasti eksploatisali bi litijum. Samo sekundu, tad je predsednik Vučić uradio put sjajan između Velike Plane i Smederevske Palanke, neki 20 km, 70 godina taj put nije urađen. Svi su rekli bravo, ja sam naravno na svom Facebooku pohvalio izgradnju tog puta, rekao da je to sjajna stvar, ali sam kritikovao neke druge stvari jer sam bio u opoziciji. Mene su hteli da izbaci iz stranke i rekli su ne smeš to da radiš, to je uradio Vučić. Kažem, čekajte ljudi, pa moji roditelji dođu i kažu ovaj put je super. I to je tačka razdora gde sam ja video da je sve što radi predsednik Vučić od strane opozicije i određenih centara moći mora da bude loše, to mora da se napada. Ja mislim da je to loša politika, da mi imamo jednu državu, i ja nisam napravio dogovor i ne podržavam predsednika Vučića da bi on ostao na vlast ili da bih ja bio poslanik, već podržavam predsednika Vučića da bismo mi imali ozbiljnu, odgovornu i stabilnu zemlju. On je jedini političar koji u ovom trenutku Srbiju može da drži, što se kaže, iznad vode. On je političar koji ima nemerljivo iskustvo, i u političkoj areni, pogotovo međunarodno, je najteže da imate legitimitet i poštovanje. On ode kod Putina, ispred Putina kaže da, mi poštujemo vaš narod, ruski narod, bratski narod, ali naš put je ka Evropi. Ode u Evropski parlament i kaže mi idemo ka Evropi, ali ne želimo da uvedemo sankcije. Znači, on je tom svojom hrabrošću pre svega i govoreći istinu stekao poštovanje i na istoku i na zapadu, i oni znaju kad on nešto kaže da će to tako biti. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala na učešću našem novom jutru. Vidimo se ponovo.